Zahvalila bih se pre svega ministrima na sada, ja bih rekla, ozbiljnijim i dosta korektnim odgovorima. Ja sam uvek za jedan konstruktivan dijalog. Neću sada da ulazim previše u detalje, jer nemam vremena, nažalost, da pričam opširnije, niti o zdravstvu, niti o pravosuđu, ali samo želim da kažem jednu rečenicu. To što nešto nije urađeno nekada ranije, kad god, nije nikakvo opravdanje da ne bude urađeno sada. I to je nešto što slušamo stalno. Ja ne bih želela da slušam to više. Verujem ni građani. Želela bih da kažem samo par reči o toj novogodišnjoj rasveti koju smo pomenuli. Ne kažem ja da je novogodišnja rasveta sama po sebi loša. Novogodišnja rasveta treba da bude ukras na nečemu što je već lepo i sređeno. Ono što nije lepo i sređeno u Srbiji, to su znamenitosti, to su kulturna dobra koja propadaju. Nisam, nažalost, čula odgovor da li bi neko prihvatio komentar i predlog gospodina Vesića koji sam pomenula, niko mi na to nije odgovorio. Što se toga tiče, ja se nadam, i ove izgradnje vrtića koje sam pomenula, ja se nadam da nama ne odgovara situacija u kojoj se subvencionišu deca da umesto u državne idu u privatne vrtiće, pa tako i same vrtići mogu i fiktivno da upisuju, to sam čula, decu, pa da dobiju razliku po fiktivno upisanom detetu, subvenciju od 30 i 40 i više hiljada. A što se tiče subvencija od crkvi, da me ne shvatite pogrešno, ja sam krštena 1965. godine kada se malo ko krštavao, ali zaista se bojim da u ovakvoj situaciji subvencije crkvi od 1.000.000 dinara može da se shvati možda da samo više Bog i molice mogu da vam pomognu. Ja se nadam da ipak nije tako. Hvala vam.